Tamo gde je sve za dete, od glave do pete, u Rodi. Ponuda snova samo uz super karticu. Kupovinom Pampers pelena i Hip kašice, Bekutan šampon ili kupku možete kupiti za 1 dinar, a kupovinom Lumpi pelena i gela za kupanje možete kupiti i čokolino za 1 dinar. Roda, tamo gde je porodica.